first, let me take a selfie. I posljedimo ljudi od Lukas kanala Pro Gaming i danas ćete vidjeti jedan troll koji sam snimio nad jednim likom koji se zove Bogdan Lalović. Naravno to nije pravi Bogdan Lalović, nego je neki lažni. I tu sam krenuo da pišem jer je ovo post komentari, zato što mi se zvuk nije snimao. I ako čujete malo po glasu, možete čujete da sam bolestan. I tu sam napisao poruku Srbijane jer si pravi i dva upitnika. I on tu odgovorio, inače ako kucate poruke i sve to na Google, mislim ako kucate Bogdan Lalović, izreći njegove slike. I on je tu odgovorio da, ja sam napisao jer može poz u sljedećem klipu, please, jer se tu pravi kao neki kid i pokušao sam da budem uverljiv, tako da bi uspio taj kao prank. Naravno ako se sviđa ovakvi klipovi, naravno ostavite like i napišite mi u komentar da li želite drugi deo, jer nije teško se snimi, nađete samo nekog lika i dodate ga. On ovdje piše nešto dugo i čekamo tu odgovor na sve. Evo ga, može, a jer imaš premium sa security question. Ja sam to sve jej imam. Kao, ako ne znate šta je security question, to je za jednu igricu Minecraft premium, možete igrati na premium serverima kao što je Mineplex ili Hypixel. I tu sam ga pitao što, on mi ne piše samo ok, ja sam tu opet pitao što trebalo da piše pitaš, ali sam pisao potaš i onda sam tu opet napisao pitaš. I tu sam čekao odgovor, ali da mi tu odgovara. Ali sam se nadao da će, ne znam, on je u stvari meni tražio premium za pozdrav. Ja sam tu napisao, sad ću vidimo, može, evo ti, i tu sam krenuo, brate, ovo je prank 123majmunče@gmail.com i to je kao email, a šifra je bilo glup si 1231. I da li je to dete ili odraslo osoba ili šta je, ne znam, našelo je i napisalo mi je poruku poslije to, evo vidite sam, ne radi. I tu sam, sad vidim šta sam tu napisao. O, čekaj. Pogrešno. Ovo je pravi. Tu sam napisao kao da je pogrešno i da je pravi. I tu sam ga malo izvređao. Možete pročitati, ja neću sada to reći u klipu. Šifra i smrdiš na govna 1. I tu on je vidio tu poruku, inače to sam snimao uveče, tako da vidite sami vreme u 7 sati. To je bilo onako malo kasnije jer je bio zima i znate da se vreme meni i tako. I onda on je napisao neće mi ovaj i 4 ili 5 uživnika ja sam napisao, brate, ovo je prank za YouTube, ako nisi pročitao ovaj prvi, izvinite, malo što sam ti napisao, reci poz za Jefta. I tu sam stavio srce u znak što je glup i jedan like. Malo više lajkova.